Naša gošća je povjesničarka, sveučilišna profesorica na filozofskom fakultetu u Beogradu. Predaje opću suvremenu povijest i povijest globalizacije. Također, ona je savjetnica UN-a za pitanja zloupotrebe povijesti u obrazovanju i dobitnica Francuskog nacionalnog ordena Legije Časti. Posljednjih 30 godina bavila se uđbenicima povijesti, po najprije onima u Srbiji, ali i uđbenicima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Rezultat svog istraživanja objavila je u knjizi Povijest dolazi, jedinstvenom radu koji pruža uvidu povijesni revizionizam s pečatom države, s od 1913. godine do današnjih dana. Njezino ime je Dubravka Stojanović, a objasniće nam kako države manipuliraju svojom povješću, odnosno odgovoriti na pitanje zašto je na ovim prostorima povijest neizvjesnija od budućnosti. Gospodin Stojanović, čast mi je što ste pristali biti naša gošća. Čast. čast mi je imati vas. E, za gošću i hvala vam što ste nas primili na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Dobrodošli ste, e, čast je moje. Naravno, razgovarat ćemo o prošlosti koja dolazi i koja je neizvjesnija od budućnosti, što kaže Stojan Cerović, veliki beogradski novinar i publicist. E, razgovarat ćemo o vašem projektu i vašoj knjizi. 30 godina ste proučavali učbenike povijesti i gledali njihove mijene. E, najprije bih volio reći da se u Srbiji povijest kao predmet koji se podučava u školama smatra identitetskim programom, a ne obrazovnim. Dakle, e, što je zadatak povijesti u Srbiji? U dokumentima Ministarstva prosvete piše da su Istorija srpski jezik geografija i muzičko što je zanimljivo identitetski predmeti. To je prosto kao njihova definicija i sada nama koji se bavimo obrazovanjem ostaje da se pitamo šta to znači. Dakle to pod jedan sigurno nisu nauke, onda pod dva to nisu predmeti koji razvijaju kritičko mišljenje, koji stvaraju demokratske građane i tako dalje. Dakle, to su predmeti koji imaju zadatak da vas stave u tor vaše nacije i da vam kažu kako treba da bude vaš identitet. Ja ne razumem друг to porok. Da stvore idealnog građanina, po želji vaš. Ne, ne, last. ne građan, stvori idealnog podanik. Ja sam htio biti pristojan. Ne potrebe. Ova misa od Stojana Cerovića, vi ste se na nju pozvali, dakle u Srbiji je prošlost neizvesnija od budućnosti. Mene zanima jeste li u Srbiji napokon završili taj posao ili ima još puno da se radi na onom što se dogodilo? Jeste li stvorili idealnu povijest za, o, za društvo u kojem živite? Da vam posla, to, to nije cilj tog projekta, nije da se to završi, cilj je da se otvaraju stalno nova krizna mesta. Dakle, radi se o tome da se ovde vlada pomoću prošlosti, jer građanima i onako ne mogu da ponude ni sadršnjost, ni budućnost, pa je onda prošlost jedino preostalo vreme koje može da se nudi. A onda kada nudite prošlost, onda u stvari nudite krize, znači čak ne nudite neka pozitivna razdoblja da ljudima date neku ideju da je nekada bilo dobro pa će možda biti ponovo. Ne, nudite u stvari krizna razdoblja, pre svega ratna razdoblja, nudite e, govor o zločinima upravo da biste stvarali tu nesigurnost u građanima, da biste neprekidno reprodukovali taj strah da bi onda podanik bio zaista podanik e, uplašeni koji veruje svom velikom vođi koji će ga odatle izvući, odatle i ta neverovatna rečenica Stojana Cerovića, jer zašto je prošlost neizvesnija? Jer se prošlost neprekidno menja u skladu ne samo sa svakom novom vlašću, nego sa svakom novom potrebom bilo koje vlasti. Može da se promeni neki događaj i da onda vi na tom događaju u sadašnjosti pravite pravite neku aferu. U tom smislu se prošlost stalno menja, a budućnost, kao što je poznato, uglavnom nemamo. Zaboravio sam reći da da je knjiga prošlost dolazi u dva mjeseca, su prodana dva izdanja, upravo izlazi treće izdanje, dakle ogroman je interes. Biblioteka je naravno 20. vek u kojoj ste vi aktivni i o kojoj ste pisali u svojoj knjizi Noga u vratima. U vašoj knjizi Prošlost dolazi postoji jedan dio u kojem vi objašnjavate razliku između istorije i zajedničkog sjećanja. Možete li to samo malo pojasniti kako ste napravili tu razliku? Što je istorija, što je zajedničko sjećanje? I zapravo koliko sam razumio vaše teze, ovo što se danas podučava zapravo nije istorija nego zajedničko sjećanje. Tako je. Pa, ta knjiga Prošlost dolazi, to je analiza učbenika istorije u Srbiji od 1913. znači od Balkanskih ratova do poslednje generacije objavljene 2021. godine i tu sam gledala sve promene u tumačenju e, raznih prelomnih događaja i onda se tu tačno vidi pre svega da su te promene ogromne, prema tome samim tim je već jasno da nastave istorije mnogo više učestvuje u našoj sadašnjosti i kreira te podanike nego što se drži zaista stvarnih događaja, jer inače promene ne bi mogle da budu tolike. A, a najbolji primer za ovo a, što ste vi pitali jeste, na primer, prvi svetski rat ili drugi svetski rat. Pod jedan nema nikakve sumnje da su Srbije i Jugoslavija i oba svetska sukoba nalazili na strani pobedničkih sila. Dakle, to je nešto što je svima poznato i to je nešto što je nedvosmisleni stav nauke. S druge strane, kolektivno sećanje u Srbiji posle, pre svega pod uticajem Dobrice Ćosića, njegovih romana Vreme smrti i uopšte svega što je on govorio o javnosti, je potpuno promenilo percepciju tih događaja. I na kraju života Dobrica Ćosić je konačno izjavio i rečenicu Prvi svetski rat je poraz. To je poraz za njega, jer je on bio žestok i anti-Jugoslove. I samim tim, pošto je stvorena Jugoslavia u Prvom svetskom ratu, to je za njega poraz. Poraz je i drugi svetski rat, zato što se Srbija od 90-ih identifikovala sa četnicima Draže Mihajlovića, koji su taj rat izgubili. I eto, vidite, znači, u zajedničkom sećanju, zahvaljujući filmovima, promenama imena ulica, promenama praznika, promenama uđbenika, promenama spomenika, znači, čitavom tom sferom sećanja smo stigli dotle da verujem da kada biste pitali ljude na ulici da bi vam oni suverenjem rekli da su i prvi i drugi svetski rat porazi jer je prosto stvorena takvo uverenje. Eto, to je recimo najbolji primer od nečega što je nedvosmislena istorijska situacija, čak i to može te promeniti. Kad ste kod vremena smrti, dakle, to je četvorotomno dijelo uh, koje sam vidio sinoć u jednoj uh, knjižari na terazijama, vidio sam da se snima i film. Uh, Dobrica Čosić je, dakle, uh, pokrenuo jedan proces u kojem je Srbija prešla sa herojske na samo viktimizirajuću prošlost. Dakle, nekad se uzgajala prošlost u kojoj je cvjetalo hiljadu heroja, a sad cvjeta samo jedan opći srpski bol, jedna tuga, koja predpostavljena rađa želju za osvetom, rađa želju za namirenjem računa, jesam li na krivom tragu, je li to cilj izmjene povijesti koja se događa u Srbiji? Da, upravo, upravo tako i analizirajući recimo učbenike u tih poslednjih 120 godina, to se upravo dokazuje znači, i na nivou nastave istorije. Od neke prethodne glorifikacije tih pobjeda, od insistiranja na detaljnom opisivanju pobeda, heroja, jednog ponosa bez granica i posle prvog i posle drugog svetskog rata, zašto bih ja takođe imala kritički odnos? Ali se to u potpunosti promenilo i što se tiče učbenika od 90. godina počele su da se glorifikuju porazi i žrte. Što se javnosti tiče, to je započelo masovno već od 80. godina, A što se tiče pojedinih ostrva, počevši od Dobrice Ćosića, to je počelo od 70-ih. Tako da je to jedna istorija koja se poklapa i sa istorijom krize Jugoslavije. Znači, roman Dobrice Ćosića izlazi 72. godine. On doživljava od jednom nekoliko izdanja. Ja verujem da to nikad niko nije pročito. To je četiri toma i vrlo je teško čitljivo. Ali je počela se širi fama o tome da prvi svetski rat treba drugčije da se razume i da je to jedna ogromna tragedija i da je to, pre svega, poraz. Ali tad još nije bio trenutak. Trenutak je došao sa krizom Jugoslavije 80. godina, posle Titove smrti, sa ekonomskom krizom i uopšte sa pitanjem ustavnog uređenja, sa krizom na Kosovu. I tu se sad našo prostor za provalu te vrste reinterpretacije istorije. I tu, opet moram da kažem, je predvodila književnost. Tu je, ali i pozorište. Knjiga ali, o Milutinu. Znači, knjiga o Milutinu, ona je apsolutno ključena u tom razvoju. To je roman koji je izašao 1985. godine, koji je za godinu dana prodat u pola miliona primeraka. To je digest romana Dobrice Ćosić. To je svaka poštena srpska kuća morala imati svoju vitrinu. To je svako da ima. I to je jedna na sto i nešto strana prepričana ta tragedija kroz lik tog tipičnog srpskog seljaka Milutina koji prolazi kroz sve te agonije i sve te poraze i na kraju od komunista biva i ubijen. Dakle, tu je stavljena ta čitava tragična istorija Srbije kako je oni vide i to je bio okidač a imali smo i predstavu Kolubarska bitka. Kolubarska bitka, tako je, to je bilo 1982. godine. Ona je rađena na osnovu romana Dobrice Ćoosića i to je bila jedna nevjerovatna predstava. Ja sam išla da vidim tu predstavu i to je bilo sve osim pozorišta. Dakle, tu je publika klicala, ustajala, bilo je o nekoj vrsti transa, vikala juriš, pa sedala, pa plakala, pa opet uh, egzaltacija, to, to je bilo... Teraktivno bio... kazalište. <laughs> Suviše, da. Tako da je to, uh, inače, vrlo klasična i vrlo dosadna vojna predstava Kolubarska pitka, ali to su bile već te emocije i to su bili ti juriši koji su krenuli iz pozorišta. Znači, na reinterpretaciji Prvog svetskog rata. Vrlo brzo je došla reinterpretacija Drugog svetskog rata, što kroz četnike preko romana Vuka Draškovića, što pre svega, i tako će biti do početka rata, preko govora o NDH, o zločinima nad Srbima. I sad znači, umesto nekadašnjih partizanskih pobeda, ponosa i pobedničkog zanosa, prešlo se u tom sećanju, u tom govoru o prošlosti, na govor o porazima, o žrtvama i o krvi. I sad, E, dugo smo se mi kao istoričari time bavili, ali srećam je to upravo nekdo od 90. godina postala top istoriografska tema, kultura sećanja. I tu su došle neke izuzetno važne teorijske knjige, pre svega knjige Al Alaida Asman, koja je e, pokazala u stvari da Porazi žrtve su ono što je mnogo važnije za nacionalizam od pobeda i heroja. A zašto? Pa u stvari objašnjenje je jednostavno, mada e, bi ovako na prvi pogled to bilo vrlo čudno i mislili biste, Bože, nacionalizam se hrani herojima i pobedama, ali zapravo ne. Zato što porazi žrtve homogenizuju naciju. E, stvarate empatiju prema toj zajednici, ona se učvršćuje... Uh, u, toj, u tom bolu koji, za koji vezuju te žrtve i ona se učvršćuje u, u stvari u tom strahu da se te žrtve ne ponove. I tako homogenizowana nacija je pod jedan mnogo lakša za vladanje, dakle svaki diktator želi takvu, takvu masu, a drugo, to je neophodno za rat. Dakle, lakše ćete pokrenuti ljude, u rat protiv komšije. Ako mu kažete da je komšija genocidirao vaš narod, ako mu kažete da će komšija to možda ponovo da uradi, i ako mu razvijate taj strah od svakog susednog naroda. Dakle, to je mnogo lakši okidač za rat, tako se brže naprave agresivne emocije, bila one emocije za revanš ili emocije iz, kako su oni tada govorili, a govorili su preventivni rat. Rat u Hrvatskoj se između ostalog zvao preventivni rat, da se prevenira novi genocid. I vidite tu, tu propagandnu dakle, formu koja priprema igra. Dakle, za rat počinje već negdje početkom 80. godina, od 83. Pretpostavljam da je to nesvjesna priprema, niko nije imao u vidu, evo mi ćemo ratova za 7-8 godina. Što vi mislite? Pa nisam sigurna da je nesvesna, zato što... Mislite uh, da se već tad razmišljalo o toj opciji? Uh, uvek upućujem građane da čitaju knjigu Srpska strana rata. To je knjiga koju smo mi uh, pod rukovodstvom Latinke Perović i Nebojše Popova počeli da radimo 1993. godine. I to je bio jedan nevarovatan projekat, dakle, <laughs> u sred rata gde smo analizirali ulogu različitih najuticajnijih institucija u Srbiji i njihovoj ulozi upravo 80. godina. Dakle, Srpska akademija nauka, Srpska pravoslavna crkva, univerzitet, Crvena zvezda, udruženje književnika, mediji itd. Itd. i tako dalje i tako dalje. I napravili smo dubinsku analizu koja je pokazala kako su se kako su istovremeno počele te pripreme. Kako su 82. godine već kompletna crkvena štampa je govorila o neophodnosti promena Ustava Jugoslavije ili promena granice. I kako se tome vrlo brzo su se priključilo udruženje književnika, pa tek onda Srpska akademija nauke i umetnosti sa memorandumom 86. Dakle, memorandum uopšte nije početak. On je kruna Svega toga što je teklo od nekde 82. godine otvoreno u javnosti. Dakle to je svuda u medijima, mi smo čitali štampu tog vremena. Mi smo pratili šta se govorilo na tribinama, udruženju književnika, znači to nije nisu tajni planovi. To je sve veoma javno i otvoreno izrečeno. Samo je sam memorandum on dobilo jedan široki zamah. Dobilo je široki zamak, dobilo I je pokriće jedne značajne institucije, dobilo je autoritet nauke iza svega toga i uh, ja naravno ne mogu da kažem, da nikada ne bih rekla da je to zavera ili da je zato neka teorija zavere koja iza toga stoji, ali to svedoči o jednom ajde da blago kažem, sinhronizovanom buđenju uh, te ideologije na raznim veoma uticajnim mestima u Srbiji. I sad to je za mene kao istoričarku vrlo važno, hronologija. Slobodan Milošević dolazi na vlast 1987. godine. Tada je već sve bilo spremno. Nije on to pokrenuo, on je tu doveden kao egzekutor on je tu izvršilac tog programa. I to nam je vrlo važno da razumemo. To je ono što Basara opisuje kao čaršiju. Čaršija napravi cijelu pripremu i onda se samo traži ko će to izvršiti, onda ga izbace i nastane lom. Basara je naravno u pravu, ali lako bi bilo da je čaršija. Čaršija je povodljiva. On po čaršijom smatra institucije i, i cijelu da. jedan koloplet. Da. On kaže od akademika do konobara. Eto da. Tako da... To, to, to da, je u redu. Tako da, to je vrlo va... Zašto je to važno? Nije tu sad važan samo redosled, nego je to važno da bi se razumelo zašto padom Miloševića nije pao i taj program. Jer je taj program stariji od Miloševića. I u tom smislu promena vlasti 2000-te nije donela suštinsku promenu. Eto zato je. Dakle, program je tražio samo nove izvršioce. Mislite li da je Aleksandar Vučić dio tog programa? Apsolutno. On je i jedan otvorac za tog programa. Mislim, ne on lično bio suviše mlad, ali Srpska radikalna stranka je radikalno krilo tog programa. E, da bi razumijeli o kakvim promjenama u učbenicima povijesti se radi, užvenici istorije i izvinjavam se i ispričavam e, recimo da nakon drugog balkanskog rata e, turska nije spominjana kao saveznik Srbije Zato što je bilo nezgodno djecu u školama uči da je neko koga si označio kao vjekovnog neprijatelja, ko ti u epskim pjesmama tvoj dušmanin, ne može on sad odjednom biti ratni saveznik. Naprosto je nisu spominjali. E, nakon... E, U socijalizmu, s druge strane, nije se uopće spominjao taj Balkanski rat, drugi. drugi Balkanski rat, jer su protivnici bili Bugari koji su u tom trenutku bili socijalistička braća, pa nemoj da zatežimo s Bugarima, naprosto ćemo izbrisati iz istorije drugi Balkanski rat. Mene zanima što je nam je socijalizam još skrivao i koje, neću reći laži, recimo koje kreacije из e, iz socijalizma, užbenicima, istorije su se najljepše primile u našim društvima? Pa, bilo je tu zaista mnogo, mnogo toga. E, evo, mogu recimo da kažem jednu stvar koju, naravno, nisam bila svesna kao džak, kao žrtva tih učbenika, ali e, jedan divan italijanski istoričar, Stefano Pertungar, njegova knjiga objavljena u Zagrebu, Uh, on je radio sličnu analizu hrvatskih uh, učbenika svoje vremeno. No, Evo isto... ga u mom idućem pitanju. Ili Et, ta, dužem... to taj? <laughs> ta, ta, u je, isto jednom dužem uh, trajanju. I on je uh, bio šokiran brutalnošću socijalističkih učbenika. Naprimer, brutalnim jezikom, fotografijama o drugom sovjetskom ratu, opet žrtvama. A to je nešto čega mi uopšte nismo bili svesni. I on je neprekidno to u svojoj analizi ponavljaju, zaključku rekao to je normalizacija nasilja. I, recimo, to je izuzetno nešto važno. Ti socijalistički uđbenici, oni su slavili heroje, oni su slavili pobednike, zato u njima i nema civila. Jer je to odgovaralo, Jer je državnoj, to odgovaralo državnoj politici. državnoj politici. Znači, žrtva mora biti borac. Jer je to ta poruka koja bez obzira koliko da je brutalna, još uvek mnogo bolja nego, nego ovo što se kasnije dogodilo. Jer je nekako optimistična i je okrenuta budućnost, jer poziva društvo na stalne napore, a ne na tako predavanje sudbine žrtvi. Dakle, to su neke važne poruke. Uh, ali recimo ono što je impresivno u tim učbenicima socijalističkim to je zaista jedna dosledna kritika uh, svih jugoslovenskih nacionalizama i oni su u tom smislu mnogo bliži istorijskim istinama naučno dokazanim nego što su to bili učbenici u Kraljevini ili ove posle recimo o istim balkanskim ratovima oni govore vrlo kritično o balkanskim državama koje su tu zaista imali svoje male imperialne planove, bez obzira što je to sve mikroimperija u poređenju sa tadašnjim velikim imperijama od Britanije do Rusije ili Sjedinjenih država, ali na ovom malom prostoru dobro je biti imperijica. Da. I ti e, ciljevi su obrazlagani na isti način kao što je Britanija obrazlagala zašto ona mora da vlada čitavim svetom. E, tako da recimo to vrlo, vrlo kritički tu sagledavano i ja sam stvarno bila impresionirana kad sam to videla. Ne samo što je kritički sagledavano, nego istorijski tačno, ali smo to posle želeli da zaboravimo. Kako danas stvari stoje sa nasiljem, što u uđbenicima istorije u Srbiji, što u učbenicima povijesti u Hrvatskoj. Vi ste e, dosta proučavali i hrvatske učbenike zato što ste radili paralele i htjeli ste vidjeti kako stvari tamo stoje. U ostalom bilo je neka, nekoliko projekata istoričara, odnosno povijesničara, koji su željeli... E, da tako kažem, spasiti svoju struku od, od uplitanja politike. Dakle, kako kakva stvar sa nasiljem, kako stvar sa nasiljem danas stoji u udžbenicima. Pretpostavljam da je to eksplicitno. Napreduje, što bi se rekao. Napreduje nasilje. Dakle, zato i važno što je ovaj italijanski istoričar bio toliko šokiran socijalističkim udžbenicima, ali ako poredimo taj jezik i te fotografije sa onim što je nastupilo posle 90-ih, to je gotovo crtani film. Dakle, od 90-ih to nasilje postaje isključivi sadržaj učbenika. Dakle, nema, pošto sad u socijalizmu smo ipak imali i istoriju društva, i kulture, i raznih društvenih pokreta, ideja i tako dalje, što opet bilo u skladu s tom ideologijom, toga sad više ničeg nema. Istorija je svedena isključivo na ratove revolucije i dramatične političke događaje. I sad tu su, to je prosto nemoguće ponoviti Kako pišu te te knjige, od uh, kuvanja uh, ljudi u Jasenovcu do uh, kosti u koje se raspadaju, mesa koje otpada sa kostima, dakle, ja prosto ne mogu to ni da izgovorim. To, dječa... I to je deca od 13-14 godina. To su sve slike obešenih ljudi, masovnih grobnica, Leševo u Savi, dakle, Mi danas kritikujemo tabloide kao, kao jedan izvor to nasilja. To u školama. Pa gore je u školama. Koja je reakcija djeteta ciljena? kad vidi takvu stvar? Pa, znači, nekoliko je mogućih reakcija. Jedna je ova o kojoj govori Pertungaro. Jedna je normalizacija ili čak gore estetizacija nasilja. Dakle, to postaje norma. To je nešto što vas okružuje od najranijeg detinstva i to je taj kognitivni okvir iz kojeg vi posmatrate svet. A druga, naravno, može da bude direktno rađanje agresije i neprekidno podsticanje na to da je nasilje jedino rešenje, da se ništa ne može rešiti na drugi način isti taj Petrungaro, vaš kolega, to je italijanski povjesničar srednje generacije, duhovito je primijetio kako učbenici, kako su učbenici istorije otporni na istoriografiju. Pa sam se ja zapitao, pa šta sadrže ako ne sadrže istoriju? Ali očigledno, očigledno sadrže manipulacije. Jer ja to Sadrži to doživljam kao sušte manipulacije. Evo, da, ja sam stvarno poredila Uh, recimo to kako se piše o Prvom svetskom ratu, ja sam poredila s Dobricom Čosićem i knjigom i Milutinu. Kako se piše o Drugom svetskom ratu, poredila sam s romanima Vuka Draškovića. I mi tačno vidimo da su ta književna dela preneta učbenike, te interpretacije, pa samim tim i te činjenice. Ili zaboravljanje nekih važnih činjenica koje bi pomutilo tu sliku. Znači, tu je direktno književnost prešla, dakle, učbenik je potpuno nezavisno od toga što kaže nauka. Od kvalitetne istorije za pravog podanika je bolja nekvalitetna književnost. Apsolutno. E, nakon 1991. došlo je do masovne izmjene u učbenicima u svim zemljama e, koje su nastale od Jugoslavije nakon rata u Jugoslaviji. Dakle najprije smo morali izbrisati ono što je socijalizam ono zašto je socijalizam tvrdio da nam je zajedničko. Što nam je to bilo zajedničko, a što smo izbrisali iz učbenika povijesti? Prvo moram da kažem jednu stvar o tim promenama učbenika. jer često mi ljudi kažu: "Bože, zašto se baviš time? Ko je išta u školi naučio istoriju?" I moj odgovor je uvek isti nadam se da niko ništa nije naučio u školi iz istorije. To je prvo. Ali ovaj podatak govori o tome koliko uđbenici jesu značajni pre svega državi. Hrvatska je uđbenik je promenila 92. Srbija 93. Bosna 94. Znamo kako su te države izgledale ti godina. Od rata u Hrvatskoj i Bosni do sankcija i hiperinflacije u Srbiji. Ali naše vlade smatraju da je najvažnije promeniti prošlost. I vrlo dobro znaju koliko im je to politički korisno. Dakle, jedna od prvih stvari koje oni rade je menjavanje prošlosti. I to je za mene ultimativni dokaz koliko su te knjige važne. Evo, recimo, šta je prvo promenjeno? Dobro ste rekli, promenjena je svaka ideja zajedništva. E, sad sam zbog ove knjige prvi put čitala ove udmenike, srpske udmenike iz Kraljevine, i to je bilo dirljivo koliko su oni tražili uh, kada je nastala jugoslovenska ideja, ili tako reći, kada je nastala Jugoslavia. I sad kad mi vidite kako oni iz godinu u godinu pomeraju tu granicu. I onda kažu 1918. Ali dobro, to je realno. Kome treba realnost? Ma već 14. Ma već sa promenom dinastije 903. Ma već prvi srpski ustanak, to je prvi događaj Jugoslavije op, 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 op da bi na kraju svi govorili 1200 godina Jugoslavije. Od Dnjepra i Dnjestra kad su krenuli Srbi i Hrvati krenuli su da pa traže to mesto gde će napraviti Jugoslaviju. I na kraju je napravljen konsenzus 1200 godina. Socijalistička Jugoslavija E sad ne može da preuzme ovaj narativ iz Kraljevine, tako da ne preuzima ih ni 1200 godina, jer sad partizani moraju da budu ti prvi koji su napravili Jugoslaviju, tako da onda ona nastaje već od onih prvih savetovanja komunističke, komunističke partije i tako dalje. Ima svoju drugu istoriju, ali u svakom slučaju to stara i ozbiljna istorija i učimo stalno to zajedništvo. Dnjepr, Dnjestar kreću Srbi i Hrvati zajedno, bore se protiv svih neprijatelja, ceo srednji vek prave Jugoslaviju i tako. E sad dolaze 90. i sad treba, kao što to kod nas obično radi, preko leta pripremiti novu školsku godinu i sve promeniti. I sad treba sve to jednostavno izbaciti. I sad oni nemaju vremena, nego oni mehanički i to je seko ali sad da biste izbacili svo zajedništvo, vi ipak treba da ubacite i sukobe. Mm -hmm. Tako da je meni je to bilo krajnje zanimljivo kad sam se prvi put time bavila, to je to pre 30 godina, a bavila sam se, zahvaljujući to moram da kažem, Centru za antiratne akcije Vesni Pešić, koja je tad bila direktorka Centra za antiratne akcije, koja je uvidela tu prvu promenu učbenike i napravila prvi projekat. I ja sad čitam te učbenike i nađem da, kaže, prvi sukob Srba i Hrvata desio se 1525. Šta se desilo 1525? Otvorim ja sve knjige koje ima, tražim 1525-u, nema nigde 1525 I shvatim, izmislili su 1525 I lepo su napravili, baš je zgodna godina za pamćenje. 1, kao 5, i 2, najlošiji da. džak, 1, 5, 2, 5, 1, kao zapamtit će. Kao odlične godine. I što bi bio taj prvi sukob? Ma ne znam, nešto u Slavoni se desilo. Ma ne, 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 Srbiji, ne znam, potpuno. Srbi i Hrvati, polpuno. 1525. Srbi i Hrvati baš postoje, naročito 1525. I nešto se, ne, ne znam, zaborila sam šta je bilo, Izmišljani događaj. Dubravka, recite nam, jesu li povijestničari pružili otpor toj reviziji. Od, ljudi koji su predavali povijest, oni su ipak morali znati nešto više. Ja znam da se profesor istorije Đorđe Stanković, on je iz Sloboštine kod Slavonske požege, on se suprostavlja o tom revizionizmu, naročito kad je u pitanju revizija drugog svjetskog rata. Bila je tu i Olivera Velisavljević, ako se ne varam ili tako. Ona je pisala... Milosavlje, da. Velisavljević. Milosavljević. Milosavljević. Potisnuta istina, ili tako? Tako je. E... Dakle, kako je to prošlo kod ljudi koji predaju djeci? Da ti, recimo, ja sam novinar i sad ako mi date nešto da objavim što je očigledna laž, ja je mogu objaviti, ali i ne moram. I sigurno će se u moje profesiji javiti barem 40% ljudi koji to neće htjeti objaviti jer neće htjeti staviti svoj potpis. Kako, da, kako pa stoji prvo u ovoj akademskoj zajednici bila je jedna grupa istoričara koja je od početka na sve to reagovala. Tu je bio profesor Đorđe Stanković, tu je bio moj mentor Andrej Mitrović, njegova žena Ljubinka Trgovčević, Sima Čirković, Ivan Đurić, srednjevekovci. To su recimo ljudi koji su napisali apel protiv bombardovanja Dubrovnika i koji su odmah sa ta, s tim apelom izašli. Naravno, Latinka Perović i jedna naša ženska grupa, Istoričara, istoričarki koji su pežorativno su nas nazivali ŽŠNI, ženska škola nacionalne istorije. Naravno, mi smo odmah napravile majice sa ŽŠNI, s ponosom preuzele. ŽŠNI, ŽŠNI, da, s ponosom smo preuzele to ime. Tu je bila, naravno, i Olivera Milosavljević, Branka Prpa, uh, i Ol Olga Olga Pintar i tako, još uvek smo mi sve tu. I, e, a e sad što je bilo s nastavnicima? Čim smo mi to uočili, već 90-ih mi smo počeli da pravimo male tajne i ilegalne, da tako kažem, skupove sa nastavnicima istorije. Kad kažem ilegalne, onda mislim na to da ministarstvo za to nije znalo i da smo to mi radili. Ali nisu bili obaveza nego ste radili to sa strane da. kao da se okupljate. Tako je. I prvi put smo ih okupili u ovoj istraživačkoj stanici Petnica kod Valjeva i uh, pitam, ali sad to smo bili mi iz fakulteta i ne znamo baš kako... 90-ih funkcioniš u škole, sve je u raspadu. I sad mi njih pitamo, pa kako se vi snalazite sa ovim tako promenjenim uđbenicima, šta vi radite? Znaš što oni kažu, o, pa ne predajemo mi po uđbenicima. I sad mi naivni, oduševljeni, kao bravo ljudi, kao savršeni. Da bismo, kad se to sve završilo, rekli, pa čeka, ali šta predaje? Znači, predaje ko šta hoće. Ko šta hoće, da. I To je jedno stanje za koje se bojim da u velikoj meri e, možda postoji i dalje. Uh, e, što je naravno dobro ako su ljudi otvoreni, liberalni, antinacionalisti, pa sad. Historičare su uvijek možemo pouzdati. Ali ne. naravno da postoji i velika struja koja može biti i desno od ovih ljudbini kako ja i govorim. Ali u svakom slučaju je velika opasnost ako škola toliko počinje da odudara od inače lošeg programa. E, paradoksalno je da je taj prvi veliki val revizionizma u školama krenuo kad je na vlast došao Zoran Žinđić. Mislim logično je s obzirom da je Slobodan Milošević lagao da baštini tradiciju Jugoslavije i socijalizma odnosno da su e, roditelji Slobodana Miloševića i Mire Marković bili u partizanskom pokretu logično da je oni nisu mijenjali ali da se mijenja baš u u mandatu čovjeka kojeg su smatrali velikom nadom Srbije to je malo nelogično Što se samih učbenika tiče, ta promena se desila 2002. godine i ona je bila ogromna i pre svega se odnosila na drugi svetski rad. Znači ti, da kažemo, Đinđićevi učbenici, oni su preuzeli kompletnu ovu nacionalističku ideologiju iz 90-ih s tim što su dramatično promenili drugi svetski rad koji Milošević nije dirao. Znači, Milošević zbog JNA, zbog Subnora, zbog svoje žene, nije dirao drugi svetski rat. A to se desilo posle 2002. godine, s tim što treba ipak reći da je Đinđićev ministar prosvete bio fantastični profesor Gaša Knežević sa pravnog fakulteta, član građanskog saveza i sigurno on nije bio na toj liniji, nikako. Ali se desila to je bila jedna komplikovana koalicija, ta demokratska opozicija Srbije koja je pobedila Miloševića i tu je bilo, kao i svakoj velikoj koaliciji, vrlo različitih struje. I jedna od tih pročetnik struja je preuzela Zavod za izdavanje učbenika i ti učbenici su izašli, to je bio skandal, ali su oni ostali sledećih deset godina u upotrebi, dakle, deset generacije na njima odraslo. U toj plimi revizionizma Četnički pokret pliva odlično, sjajno se snalazi. Negdje ste napisali da je ravnogorski Četnički pokret jedini antifašistički pokret koji je izgubio drugi svjetski raz. Nisam, <laughs> zaboravila sam, ali, ali to je... To je odlična Tako. rečenica. Kako danas stojimo sa Četnicima i hoćemo li uspjeti rehabilitirati i Nedića i pokazati ga kao velikog srpskog patriotu. Podsjeća Milan Nedić je surađivao s nacistima, otvorio logore. Surađivali su i Četnici. Bezvalne. Jasno, jasno, ali Milan je bio direktna, Jast. ekspozitura, ovi su malo vagali, ali ipak su na kraju pristali sa nacističkom Njemačkom. Danas su Četnici u Srbiji antifašisti. A što je danas Milan Nedić? Pa... Bio je pokušaj rehabilitacije, bio je, bio je i na sudu, ali to nije prošlo na sudu, što ne znači da neće naravno proći, jer, evo, recimo, dovoljno je da vidite, na primer, kako su u današnjim uđbenicima opisano streljanje u Kragujevcu. Dakle, za one koji ne znaju, u oktobru 1941. kao mera odmazde, zbog... Užičke republike zbog, neki, zbog ubijenih e, nacističkih vojnika. U Kragujevcu je e, skupljeno oko 2500 talaca koji su ubijeni, uključujući i džake i profesore Kragujevačke gimnazije. I to je sigurno jedan od najdramatičnijih događaja u Srbiji tokom drugog svetskog rata, to je nešto što je postojalo kao važno obeležavanje u socijalizmu, veliki školski čas, fantastičan spomenik u Šumaricam, u Kragujevcu, tako i dalje. I naravno da se govorilo o tome da su upravo Nedićevi, Ljotićeve snage skupljale te taoce, dakle oni su bili ti koji su direktno pomogli da taj događaj bude tako uspešan i tako tragičan. Danas u učbenicima istorije imate jednu rečenicu o tome. I samo piše da je u Kragujevcu bilo to strašno streljanje, upravo verovatno zbog toga što autori skrivaju podatak da su Nedićevci i Ljotićevci u tamo učestvali. Ne, nemam drugo objašnjenje. Dakle, Taži, tolika to tolika ne, tragedija svedena da, na jednu da, da. rečenicu, to to je već stvarno nedopustivo samo po sebi. Kakve ste zabilježili promjene kad je u pitanju Kosovo? Jer je Kosovo uvijek neka goruča točka e, uh, o kojoj se razgovara u Srbiji, o kojoj se misli, koji se brani. Je li od uvijek tako? Je li od uvijek e, uh, Kosovo naša sveta zemlja ili se to javlja vremenom? Pa, To je naravno bilo veoma važno u ovim učbenicima posle Balkanskih ratova, jer je Srbija u tim ratovima dobila Kosovo, Sanđak i Makedoniju, tako da se naravno to tada slavilo kao i učbenicima Kraljevine. E sad, u socijalističkim učbenicima, to je ovo što sam malo pregovorila, se o tome kritički govorilo, govorilo se da je Srbija na Kosovu uvela vanredno stanje da ti građani nikada nisu dobili ista prava kao građani Srbije da oni su bili građani drugog reda da nisu imali ni pravo glasa i tako dalje tako dalje dakle to je sad socijalistički period i sada um, ono što je zanimljivo to je da se nije mnogo to pitanje otvaralo posebno ne posle 99 posle um, gubitka Kosova de facto, nego je to tek Vučić uveo u priču. To je vrlo zanimljivo. I to nam pokazuje kako ove demokratske vlasti koje su bile na vlasti od 2000. do 2012. u stvari nisu znale šta da urade s 90. I one su, i kada su u pitanju spomenici, kada je u pitanju obeležavanje tih događaja, pa i kad su u pitanju učbenici, prosto prečutali sve što se desilo, što govori o tome koliko je to za njih bio ideološki problem da ozbiljno postave pitanje odgovornosti Srbije. Oni se to nisu usudili. Vučić, naravno, ne postavlja pitanje odgovornosti Srbije, ali Vučić izlači oluju i bitku na košarama, dakle, ponovo srpske žrtve, i od njih pravi celu priču o ratovima 90-ih, snimljen je film Oluja, snimljen je film Košare, televizijske serije, ti dani se obeležavaju i sad on čitave jugoslovenske ratove svodi samo na ta dva događaja gde opet srpska strana izgleda isključivo kao žrtva i vi imate jednu totalnu reinterpretaciju iz koje onda više ništa ne može da se razume. Baš sam vas htio pitati kako učbenicima promatraju ratove u Bosni i Hercegovini, odnosno u Hrvatskoj. Recimo što danas učbenici e, povijesti, odnosno istorije, govore o Vukovaru i Srebrenici? Pa... Najčešće, nešto su bolje uđbenici poslednje generacije, posebno jedan uđbenik je to sve ispričao veoma tačno i otvoreno. Ali svi drugi nisu. I u svim drugima uh, se ne vidi nikakva odgovornost srpske strane. Dakle, čak se i ne pominje, recimo, Republika Srpska krajina. To se uopšte ne pominje. Samo se pominje o luje. Pa kao, šta je onda o luje? Šta se onda uopšte dogodilo? Zašto Hrvatska vojska ide na kninu? to apsolutno nije jasno ako vi nemate prethodnu priču šta se dogodilo od 1991. pa nadalje. E, e, ima i vrlo neobičnih e, interpretacija u najnovim uđbenicima. Pa se i za Vukovar i za Sarajevo su napravljene takve jezičke vratolomije da mali džak od 13 godina može, u stvari, jedino da razume da su Srbi, u stvari, bili opkoljeni i u Vukovaru i u Sarajevo. Detaljno o tome pišem ima cijelo poglavlje o Ratovima devedesetih. Sad ne mogu napome da se setim te rečenice, niti je to moguće jer je toliko... To treba bi <laughs> to biti dobra vratolomija. To stvarno treba biti nevrovatna rečenica, ali to, to je zaključak koje dete može da, iz toga da izvuče. Analiza politike, istorije... Istovremeno i analiza državne politike. Tako ste to zaključili, tačni same države. Dakle, kakve su naše države? Što ste zaključili kroz prizmu problema kojim ste se bavili 30 godina? Pa, to je jedna uh, slika uh, koja je čak i mnogo gora, mnogo teža, mnogo oporija, nego ako analizirate samo politiku. Ili ako analizirate samo ekonomiju ili vladavinu prava ili korupciju. Dakle, to su sve neke, jedan zbir dosta loših rezultata i negativnih slika. Ali ako analizirate ove identitetske politike, ovu politiku sećanja, onda vi vidite uh, koliko je to uh, mračno, koliko je to čak bi se su usudila, kažem, patološko. Ali i da Asman, koju sam već pomenula, nemačka teoretičarka kulture sećanja, ona kaže da društvo ulazi u ozbiljan problem ako traumatizuje svoju prošlost. A ono što rade sve naše države je upravo to. Znači, to je više od samo viktimizacije. To je traumatizovanje čitavog načina na koji vi vidite prošlo sadašnjost i budućnost. I ona kaže kada uh, društvo dođu u tu fazu, onda je to društvo bez empatije. A ako ste društvo bez empatije, onda ste vi društvo i bez etike. I ja se bojim da smo mi vrlo blizu te situacije, da, da smo u situaciju koja se više ne razlikuje dobro od zla da su to mrtva društva koja više ne reaguju evo u Srbiji nikad vam ukradu izbor. Bila su jedna demonstracija. Čekajte, ukrali su vaše glasove kao kad ćete reagovati ako tad ne reagujete. Znači ja mislim da ovde sad može sve da se desi. Ovde je jedino što je pokrenulo ljude bili su ti strašni zločini na decom 3. i 4. maja 2023. godine ti masakri u osnovnoj školi i u selima oko Beograda. To je ljude pogodilo. Ali mislim da je toliko normalizovano zlo kroz 90. godine da se ja bojim da ta društva mogu mo u moralnom smislu zobora. Zaboravim sam vas pitati, a baš me zanima, kako je socijalizam u učbenici vam prikazivao Jasenovac. E, nije bilo, koliko ja to razumijem, naravno, ja nisam stručnjak, e, čini mi se da Jugoslavi nije bilo oportuno da kaže sve što, je, što se, ne da kaže sve, mislim da ga je željela malo skloniti u drugi plan, da bi mo mogla stvoriti bratstvo i jedinstvo između Srba i Hrvata. Ne možeš ga stvoriti ako neprestano upireš u, u jedan uh, zloglasni koncentracioni logor u kojem su ljudi ubijani u desecima tisuća. Kako, se, kako je socijaliz socijalizam izišao na kraj s tim? Ja sam predljivom? isto to mislila i onda sam videla da sam ja podlegla propagandi. Dakle, to nije točno. Znači, to nije tačno. E, u prvim E, dakle, posle 45. trebalo je sad sve promeniti ponovo, celu ideologiju, celo tumačenje prošlosti, sve, sve, sve. To nije moglo baš tako brzo, tako da su prvo uzeti neki sovjetski učbenici koji su malo prilagođeni i tek negde 53. četvrte pojavljuju se naši učbenici. I od prvih učbenika je Jasenovac tu. E sad, dakle, i ništa se ne krije. E sad, ipak postoje neke male začkoljice. Pod jedan, uvek se kaže, za sve zločine koji su činjeni u građanskom ratu u Jugoslavi, dakle i za četničke zločine protiv Bošnjaka i Hrvata, za albanske zločine, dakle za sve zločine, se kaže da su to bile sluge okupatora i da je okupator u stvari koristio Ustaše, Četnike i tako dalje da bi uspostavljao svoju vlast i tako dalje. Znači, ne govori se o ideologiji Ustaša i Četnika, ne govori se o prihvatanju te ideologije od delova društva i tako dalje, nego su oni u stvari sredstvo okupatora. To je na prvom mestu. Na drugom mestu, što je važno da se razume, ali to je nešto što spada u čitav evropski govor o drugom svetskom ratu i to mora da se razume. Završen je tako traumatičan rat. I svi slave pobednike. I svi slave vojnike. I niko ne govori o civilima. Dakle, to su pokazala uporedna istraživanja okupirane Evrope, u svim zemljama. Upravo, da bi se proslavio, naravno, pobednik, ali i da bi se na tome gradila budućnost. Priča o civilima je uvek nešto što je mnogo bolnije za društvo. I zato, to je jedan od razloga zašto nije bilo holokausta u javnosti. I ni sami jevreji nisu želeli tih prvi godina da se o njima govori isključivo kao žrtvama. Pokazalo su istraživanja da su tešće voleli da se prikažu da su bili komunisti i da su kao takvi stradali u logoru nego da su bili civili tako nemoćni te nemoćne žrtve. Da, da, da. Dakle ko, koncept nemoćne žrtve nije odgovarao pobedničkom mentalitetu. U celoj Evropi, a posebno naravno ne u pobedničkoj socijalističkoj Jugoslaviji. I zbog toga civilne žrtve njih nema na spomenicima. Na spomeniku je uvek partizan Vojnik ili partizanka. pobednik. Znači, to je prosto jedno tumačenje, da, jedno refleks, čitanje tog da, rata. Da, I refleks okrenutosti ka da, budućnost. budućnosti. da. I tek mnogo kasnije, tek od 60. godina u celoj Evropi, počinje se otvora pitanje civilnih žrtava i tek onda počinje otvaranje pitanja i holokausta u Evropi. A, znači, mi smo tu čak bili avangarda ne zato što smo dobri nego zato što su naravno i nove socijalističke vlasti tela se obračunaju i sa ustaršima i sa četnicima i sa ostalim i zato su govorile o jasenovcu ili o četničkim zlačinama. Prema tome, evo i na mo ej sopstven iznenađenje to je bilo od samog početka. Dao se spalili jednu iluziju to znači. je uvek lepo. Aj ovaj, uh... Htio sam vas pitati nešto o odnosu prema drugima. To isto je isto i zanimljivo u srpskim uđivenicima Srbije kao dio Jugoslavije, kao i Hrvatsko u ostalom. To su začetnici pokreta nesvrstanih. Naši prijatelji su živjeli odavde do Sjeverne Koreje s naglaskom na Afriku i zaista smo bili dobri sa svima. Svi su nam dolazili na tulume, a sad dominira e, dominiraju nove teorije naročito u Srbiji da su u Srbiji svi neprijatelji gdje god se okreneš neko drži nož za leđa čak ne mora biti ni susjed može biti neki udaljeni neprijatelj koji tamo možda neki francuz zna francuz zna to englez e, bogami u udžbenicima ste stvorili neprijatelja ne može ih se prebrojati Da, e, stvari još Starije, znači, ovo sve što sam istraživala, 913. prvo imamo bratske balkanske narode s kojima smo pobedili Osmansko carstvo. Onda imamo posle Prvog svetskog rata, naravno, sve jugoslovenske narode, pre svega, naravno, slovence, hrvate, e, ovi drugi nisu u tom trenutku bili priznati, ali to su sada braća, to je troplemeni narod. Pa onda imamo tu saveznike s kojima smo pobedili u Prvom svetskom ratu. Pa onda imamo Drugi svetski rat, pa onda ostaju svi jugoslovenski narodi sad priznati i makedonci i muslimani i crnogorci, ali sad opet saveznici i onda imamo nesvrstane i ceo svet. Dakle, to je bila jedna uh, ponosna priča o nama kao prijateljima, svih naroda, pomiriteljima i da. tako dalje. I onda od 90-ih vidimo kako to naglo sve nestaje. Dakle prvo su naravno nestali jugoslovenski narodi, vrlo brzo su nestali i narodi Evrope jer su se po tom tumačenju svrstali na stranu separatističkih republika i priznali nezavisnost, onda naravno je došlo i do NATO bombardovanja, pa je to dodatno pogoršalo odnose sa svima. I na kraju su ostali crnogorci koji su otpali u poslednjoj generaciji učbenika 2021. jer su ti učbenici pisani pod uticajem onih litija, pod uticajem ideja Amfilohija Radovića. Tako da u poslednjim učbenicima otpali su i poslednji crnogorci koji su se dobro držali sve do pred kraja. Zanimljivo je da nema Rusa kao prijatelj. To, to je, je zaista zanimljivo. zanimljivo. To je vrlo zanimljivo, da. U idućoj generaciji i učbenim, ćete imati kineze kao prijatelje, to je prilično veliki broj prijatelja. E, e eto. <laughs> je... Dobro, ali u svakom slučaju ova, ovo otpadanje prijatelja i rast broja neprijatelja se uklapa u ovo o čemu sve vreme govorimo, u tu jednu paranoidnu, samožrtvujuću uh, svest da ste vi sami na svetu, gde vas niko ne razume, gde su svi protiv vas onaj čuveni nož u leđa kad vam je najgore. Dakle, to je deo te mračne samopercepcije do koje smo došli. Dubravka, recite mi, znam za onu inicijativu da se napiše jedan zajednički uđbenik povijesti, odnosno istorije, istorije povijesti, koji bi govorio o povijesti naših zemalja, o povijesti Hrvatske, povijesti Srbije, povijesti Bosne i Hercegovine. Taj projekt, naravno, nije uspio, Pa mi smo u stvari uradili ono što smo hteli. E, to je jedan veliki projekat bio u kom me su učestvovali sve države od Slovenije do Turske i Kipra. Dakle, mnogo šire od Jugoslavije. I e, prve knjige su objavljene 2005. Druge su objavljene 2015. E, I mi nismo hteli da napišemo zajednički učbenik. Ta ekipa istoričara koja kod toga bila okupljena. Jer mi mislimo da ne treba da dođe do konsenzusa o istoriji. Da niko nikada neće poverovati u konsensus. Ako se nije poverovalo u SFRJ, neće ni u budućnosti. Znači, mi ne treba da glasamo o istoriji. Mi ne treba da dođemo do jedinstvenog stava ovo je bila oslobodilački rat, a ovo je bio zvajački rat. Jer uvek će neko to videti drugčije. Mi mislimo da istoriju treba predstaviti multiperspektivno, da treba svaki posebno kontroverzni događaj predstaviti iz tih više uglova, kako oluju vide Hrvati, kako oluju vide Srbi, i otvoriti razgovor o tome. Upravo da bi istorija prestala da bude identitetski predmet, da bi prestala da bude dogma u koju verujemo kao u religiju, da bi prestala da bude opium za narod, da bi postala ono što mora da bude i što jeste nauka, i da bi bila u društvu otvorena debata o tome. I mi smo te knjige napravili, naši gledaoci mogu da ih uzmu sa internet stranice Joint History Project, GHP, i napravili smo šest knjiga o najtežim temama. Osmansko carstvo, nastanak nacionalnih država, balkanski ratovi, drugi svetski rat, hladni rat, ratovi 90-ih. Znači mi imamo knjigu o ratovima 90-ih napisanu multiperspektivno, pozivam naše gledoce da to pogledaju. Ja pozivam e, profesore povijesti, odnosno istorije, odnosno istorije povijesti, da koriste tu knjigu pri predavanju. Dubravka, hvala vam. Ovo je sve bilo jako, jako poučno. Nadam se da će isto tako poučno i zanimljivo biti našim gledat, gledateljima i gledateljicama. Ja bilježim jedan mali uspjeh, niti jednom nisam rekao riječ narativ. <laughs> prekrasno, u, u emisiji <laughs> o istoriji, prekrasno, to da čestitamo jednim drugima. Iduću emisiju ću da ne kažem jednom riječ projekt, oh, e, što kaže pre... jedan od najvećih mislilaca našeg doba, Sinan Guđević, e, svijet se nekoć sastojao od atoma, a danas se sastoji od projekata. Jel, jel. E, dragi gledatelji i gledateljice, hvala vam na pažnji, bila je ovo briljantna profesorica Dubravka Stojanović, E, gledajte i naše druge emisije naše druge sadržaje, imamo odlične sadržaje, čak i povijesne navodno sve istinu govori e, da ništa ne fabriciraju e, pratite nas na društvenim mrežama, facebooku, instagramu i tiktoku, ostajte nam u zdravlju e, istoriju, odnosno povijest ne čitajte iz učbenika nađite provjerenije knjige hvala vam Dubravka vama da hvala